Nalazimo se na stadionu u Brezovcu, utakmica između FK Brezovac i B2000 iz Aranđelovca. Ekipa B2000 sa igrače manje. 2, 4, 6, 8, 10. 10. Sudija iz Topole. Golman 10, a? A vi ja nemoj pitao što dobro. Ništa. Doći. A naši? A naše ime je Viško. 3, 7, 8, 9, 10. Ja ne vidim da je 3, 4, 7, 8, 9, 10. Golman 11. I počela je Nemo samo gajde, uzmemo pare u Brezovcu, mora još neko ju. Ej, bo ništa ti. Nema nam ovo izbanje, mora li sad mislim da se vrata. Dugu bre, ja, ne, ja, pre, dugu, idemo napred. Dobre, ide, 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 paši se krene ovo. Kliza ovo, brate, staj jaka lopta, šta da sviđaš. Ičko metri za boću. Dobre, Matko! Daj, Matko! Ti si bio dobar za ovaj telo. Ovo je prva! Ovo je nju, bre! Ne smije da pade, osmo! Iza njemu, iza njemu, iza igrač! Ovo je sama, bre, ej! Ajmo, izađi! Izađi, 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 Matko, telo! Izađi! Ovo piše napad mi. Dokuć. Hajde ovde da idemo. Za mi ona on brani to što prate, ali odbrani penal u Kopjarima zadnji minut. Vidio ono mare. Jel? 54 godine. Ode dvojke, ej. Zadnji minut u Kopjarima mi vodimo, gledam penal za Bafetivu. I odbrani. Šta odbranio živu? Živu, kad je igrač. U ozadu si nam sa idući. Nije ozad. Nije je to bio ozad. Nije ozad. Dobro, nije ovaj malo, ništa mako. Njihov aut. Ukolika im je ova petica do. Aj, ovdje je žirovnica! Aj, naša! Koči roke, koči roke! Nemoj ništa da pije! Prva, prva! Mirno, mirno! Prva šta je putaži! Djeljaj! Leđa! Leđa! Bravo, bravo! Bravo, ovo je znači! Pazi ti, Pero, kako ti ješ uzas? Ovo ti je upali! Uvuci, bre, Vurto, idi po strani! Uvuci gore! Da si, bre! Šta ide, Mirko? Ira krivo ili šta ide? Aut, naš. To je vada u cilinu, ne? Mando, vrati! Uče, malo, sta u zoni. Sad u zliniju, to je. Idu u zliniju! Sad u zliniju, ajte, gdje? Ćo! Eto, i oslobodnje na vrati u cilinu. Šut! Bolje mali Slaviša. Šut ti, bre! Kako? Što ovo je brano? Ovo je malo je falo. Ovo je dobro bilo. Malo je falo. Ovo je dobro bilo. Malo je falo. Jeste dobro, ali nije baš udarac toliko jak bilo. Ali lepo plasiran. Jeste, ali... Ovo ide u gol, brate. U, Mirko!
Pa sad vrata pa mu da gas. Bravo, rad tu! Vuci stranu, pićo! Imaš Danka dole, bre! Tako, eto! Pa ja! Vinija, vinija! Vinija, vinija! Bravo, cijel poni! Bravo, mačko! Ja sam u liniji, Mirko, zemlji! Uzimaj lopu, bre! Dobro. Pa šta čekaš koji kurio dan? Ode, ode, ode. Imam žute. Dobro, brate. Dobro. Da, da, ja se on pokrije. A lalve. Oni partizan ne radi ovako. Partizan, partizan radi. Naš veseli partizan. Vidjet ćemo danas da će bude. Do godine možda se desi da dolazi ubrzo. Da, da. Ako mi malo napredujemo oni. Ja bih volio da dođe zvijezda. Ej, Andaliciju, ne možemo večito, 7 godina nije malo, brate. A jebi ga. Dokle god je Vučić tu, mi smo... Bravo! Daj sad ničko, bravo! Sad bilo. Šta je svijelo? Šta je nešto je bilo, jebi ga. Nešto je bilo. Sudija! Sudija se ne primećuje. Bolje, neće utakmice kad manje se. Ne primećuje se. Sadi, pa jebija, pa nemoj sve, ne? Bravo, druga! Šut, šut odatle! Neći tamo ne šutira. Daj, dobre! Ko čuva, bro, ne možete dići. Sada, možda, ne možete dići. Jebe mu mate, zvijače, više. Da, gore. Nikoga ne ispati, bro. Nikoga ne ispati, sam. Gde će prvo šut? Ovo, beđemo ciba i osim. Ovo ćete da vidimo. Prvo pet. Nema nam Bojana. Pa ne znam. Nema nog malog izbanja, kad nema ga dobu. Ej, jebija, ko je na dokle spavo? A imao kad je neki puno lesno. A to? Evo ga go. Uj, sam je to. Gde je otvrana, ej? Brate, kada je Buljuz zaigrao, brate, što pre nema? Jel? Koji bre, ovo se bre čuti? Idi bre, Mirku, slini u gor, povuti u sto, gledaj. Daj Đolu, dole, Đolu! Daj Đolu! Ne se gledaj igrač! Idi Đole! Ovo je sviro, opsko. Ljudi, ovo je verujem da je opsko. Jeste, vidio sam zastav, vidio sam povrb betona. Pa, zicera, zato, čista. Evo ti, vidiš. Ovo bolje da je mir, to ovo što glazi ovaj dvije. A bolje. Sa viša igra što prvo. Neka tu činovac ima da pređe ovako. Ali ljudi. Kako? Opet. Evo, idi!
Bravo sam. Bravo sam. Korne. Ti ispio da čiti u nešto nije ručno. Stavio ga na pepove ranije. Naš, ovdje se vidi. Jebala majku ulu. Dok se ne čuje pinč ništa, znaš mene. Gdje je pinč? Mnoga na klupu. Možda je ovo trojka kod nas. Evo ga Filip! Ajmo Čole, ajmo Čole! Uroš! A ko je? Vidi Čole! Beži ispred kamere, bre! Beži, ja znam da je... Ko izvodi, Đole? Pa ko će drugi? Neće, će Miša. Evo ga sa lajku. Najstariji igrač. A. Naša pina. Idemo na ja. Bravo! Bravo, nema. 1-0 za ekipu Brešić. Bravo sa lajku! Alo, Mik. Fićo. Jedna trenutača. Priši ovo ozdje. Staj, Đole! Čeljad je u trebu jebija. Šta ravnaš, bre, nije te golman, malo te picnuo sam. Neka, neka pa. Ali, neka dođe da, a ne znam i neka. Pitaj Boga, to je svoj učin. Ti si bio predsjednik, brale, batalina. Ti si više upravi ljudi. Ako učin, ako učin, ako Ajde, Kristijan, ajde! Bravo! Ne mogu to njegovati na putak! Zbaci loptu, ej! Šta je bilo? Ma evo, postavljaj se, ej, odemo se, na dobro, nije. Ajde, bilo. A, ne umri. Ja imam zube. Zubi ti imam. Neću zube. Offside, najavi. A, vidi se iz aviona. Ajde, kontra, kontra, sad, ispali, ispali. Mare, mare, ovdje nema nikoga. Nema nikoga, nema nikoga. U, dobro. Sad, daj, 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 daj! Goma, neke neće više. Bravo, mater, još, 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 prva, ne, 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 Tako je, tako je, tako je, faul, šta? Treći, nema šta. Tako je sudija, ne znam. Iz Topole, iz Božurnje. Topole, Božurnje. Mi moraju navijaju da brezo se izgubi.
Ovo dijete tamo na gulu. Da bi sam pre... Nema ništa, ovo se ne stiže. A ja... Ode, ode. Čude, dogovorno i ode. Pa dogovorno. Koga slagaste tu? Ne znam. Pa ti si mu rekao, čuvi mu rekao. Izra sam mu rekao, zvuci Mirko, plaskovat ne dolazi. Gore Mirko! Ega, Mirko, petice! Jeeeo! Ne pozamisli. Dobro, dobro, dobro. Ne pozamisli, ja nije dobro odradio. Ega, Steva, promeni stranu, tako, polako. Piro, pričaj malo, jeboga Bog! Ne može bio sinoć na svadi promuku. Aj, Ljuške! Nema, nema! Put! Odmah šut bre, jebo ga lebo. Pa iz prve, ja. Pa šta bude, jebo. Veća šansa ne gole, dribla. Pa da će ga stignu da ispuno. Pa pa. Jedino gaga. Ja sam najmlađi oči, ako sam najmlađi oči nije bolje. I u Barceloni se gleda. Od naš. Vidi ovo. Boki ne pije pivo, što ću praviti. Ko ne pije pivo? Ne, donesija kupio. Ne pije više, da li nesene. Ako je, vuci, vuci. Beži Mirko, beži Mirko. Kad nema, beži. Op, op, op. Gledi sam, gledi sam. Bravo Mirko. Dobro. U sredinu. Daj vuci. Bravo Mirko. Bravo. Bravo. Dalje ga i Mirka Konak. Bravo. 2-0. Odlično. Yes, odigrao ga. Ja nije dao, je bezao, malo bolje. Lalo me. Bravo Mirka. Lepo mu vrati. Ma ide, bre. A on be ja sam. A on sam jebe ja pred golmanom, možda bira kad je deće. Biće tu 5-0. Da li je bo? Ma to je bre, ušte da mi zebo. Mi naši igraju bre. Još je rano, ne bojte se. Smo u gostima, sad je tukli 3-1. U gostima. Ajmo treći, ajmo treba 7 da bude za ono vraćanje u Bangladešu. Ovo je širi sad. 1-1. Evo, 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 a malo da nije Amidž jedan gol. Malo je stvarno. Ne pa zamijeniti. To to to. Kako je liniju sam? Nema gde. Pojavi se neko bre. Bravo. Evo pogledaj mali, pogledaj. Ej, to na stranu. Tako lepo mislio. Dobro. Ajmo izlaziti. Ajmo izlaziti. Ajmo izlaziti. Dobro, dobro. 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 Dobro, Ne ono što se lajke. Nemoj tako dajete loptu bre. Evo, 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 dobro je naša. Ovo je i keo bre. Ajde, igrajte, Mirko, idi desno gor, Mirko.
Bravo, mali, slavi sa djecem, vrati da ti jebem. Mi se ne uvije za slavio. Ništa, možu da nabati lepo ovo. Nema što, slavi sa ti. Ove, Žalajko, prebaci! Evo, mi se mali. Evo ti okreni sad! Ajde, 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 ajde! Čekaj, Filipa! Imamo dva, tate i sina. Golman i ona četvorka. I osmica. I petica. Nije šestica. Slaviša, brate, Slaviša. Čekaj, ti njegovi sina. Ne, dva para. Dva para. Golman i četvorka. I čekaj, osmica. To je mali. Dva tate i dva sina. I ja sad mu pričam. Ali dobri, dobri jedni i drugi. Dobri, dobri, dobri. Pa Golman ima i unuč. Ima. Eto vidiš, nisam znao. Pa na unuku. Predpostavljam, kada je 4 godine. A moj unuk mu, kumu je ovaj mali? A, Marko. Leđa! E, ti Žalajko, evo ga! Mene sramo, gde sve tamo? E, šestica i osmica, otac i sija. Nemo što staviš izgubilo. A pusti, bre. A šta bre sviraš koji kurca? A šta svirao kad je dobio loptu? Je, ide uživo, pazite kako pričate. On je odradio njegov posao sad. Bio dole, 11. Ne, dole nije bitno, bitno je ova. Ona je... Ne učestvo. Sićo, vrat još malo nazad, bre, ne može sam uvej da držim ko sad. Ja, vidi, ovakav bi ovo. Nikad se ne zna, Luka. Evo ga sam, ajde gore, to. Tako, brate. Linija sad. Dobro, aj jebi ga ovdje. Nije otišao, ne boj se. Dobar. Razgrči. Ne, no, bre, gospodin, bre. Sad je bila ruka. Liga, jebom se, bol ti! Ne, ne, bre, ti! Bade, dete! Rizično bilo. Ne, ozbiljno. Dobro, klizan je teren. Sramota i da se uđeš ti drugi penal, jebi. Klizak je klizan, ovo je za neko molaz za čas, ti povijem kuvara da u toku meća. Skoro smo valjali. Pa ne može on bre da daje dole. I košem prekjuče. Ko? Amir. On sve ide ga tera. Navike na njega sedaju. Gde sam vratio? A nije tera ga da stane kod učinovca on. Što se ga jedin on ima i snaga da trče. Ne loša. Žina bre. Sudija učutka je ovo golmana tamo. Na dete na gol učutka. Ono male. Ono mrkanje. Filipe! Stani, Đole, čekaj, Filipe! Čekaj, Đole! Ne, sad je trebao samo kurna između njih i da potrči. Nije, ja ti bio! Kako je on sad? Čio, ti ima to lice. Uspavaj, on se ih sad vidio. Pozdje na Marku, odbude! Gde ste bili naši tijeli? Znači, bude ko bio, nisam ja bio i ovdje. Izađi, Marko, stoje, Marko, izađite! Izađite! Znači, ima to na YouTube-u, šefe. E, odlično, da pokažemo našima i našem šefu Spiri. Gure, Đole! Desno! Nemoj da je puštao, Lanko, bro.
Odlično, pa. Dribla se golom. Jao. Čao, je bio si opšte. Ne, ne, čuvaj, šut! Bratke, nemoj da sviraš kurcu. Malo, bratke, šta? Ja imam prvi, ja stvarno, ej. E, kamiš da se smorio. Beži, Filipe, beži, ajde. Vuči do linije skroz. Idi, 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 idi. Nazad. Bravo, idi Mirko. Može, može, može bez veze. Ono piju. Pa sad, tu... Pa što ne kaže da se vraćaš, da ćeš uvijek. Ko ide? Igraju svakaka. Odlično, odlično. Svakaka. Dobro je, bre! Što se plaši? Tri pogovori ispira. Dobre, pođu ovaj dan, treba se razgledati, pošto se zalepio sam. Dobre, molim. Ovo ti stolita tebi dok te vrati. Beži u stranu, Mirko, bre, govori. Tako, pobeži u stranu. To, to, e, to, uči ga na liniju. Sin, dade tati. E, on ga, ako i treba. E, ali dosta je ovo parto. Kad imaš 10 igrača, bravo, svi su dole, dosta je ovo. E, pa slušaj, ovo je start na loptu. Ja. Ovo nije pa. Čista i to s poljnom što kaže. On ima jedini smrti. Lepo ga pretore. Malo ja. Sad bi trebalo. Samo begaju bre uopće, šta im je? Polako, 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 stani samo istinu. Stani, pazi! Opa! Tako i gledaj noge da noge idu. To, raširi to! E, Gorsa sam ovaj, on ne vidi to. Kaže, fudbal se igra i bez lopte. Evo, Pičo, evo preko, Pičo. Evo, Pičo. Ne, ne, ja stavim to ne vredi. Jogmuri! Nije baš, ali je njega pat. Nije baš to, nije, ne. Ne možemo ja pat. Ali, ali s vremena na vremena mi padne na pat. Pa onda razmišljam kako šta je. Jest. Sprve, Mirko! Uf, dobro. Na je korner, jes? Jes, ja mislim da je. Ti vidim, bre, nekim to mi je unuk. Ne znam ja, jebija, nisam ja bio kutak. Ovaj mali što je šutira, to mi je unuk. Aha. Do, do, do. Ma ja hoću, bre, hoću. Petica. Jeli, ne može to da se prebija za ono? Ne može. Aha. Dobro, dobro. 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 Ko to pita?
Važi Niko, važi. Ajde, čao. Ljubomira Mikica se interesuje za fudbal, jebi ga, vi niko ništa. Moj sinovac, a? Jesu. Treba ja pun da jedan gol, brate. Ma idi bre u kurac, brate, život. Ne mogu će nam pravi Vinča, brate, imaju igrača van. Ma idi bre u kurac. Pazi, tri su ostalo pozadi, jubi ti ne pravi Vinča. Aj, aj. I to kod 0-0, Mare. Dobro, ima. Imali smo i mi, brate. Ne, nije tamo pod 0-0. Osa si. Sredina. Bravo. Bravo, super. Ovo mrzim te, golom, driblanje. Najgore mrzim. Jevi ga, iskliza noga, gotovo. Ajde, bre. Rizika. Ode raci, da će biti. Tako! Tako! Sigurno! Sađi gore, jedan kubić! Vrati jedan, ej, ne valja! Dvaj gori grač, evo! Sađi gore, bre! Kako je ovo audio? Nikakav. Kako je jebeno mače? Ajde, toči, ajde! Evo ode! Bravo, Đole! Isuno, te ti jebemo. Bravo, vrati! Malo je paralo da prođe. Ode Mirko. Idi Mirko. Idi Mirko, pre, lop, lop! Tako! A što te u godi? Jače Mirko! Opet moj unuk, jebore, samo se. Samo malo jače. Čekaj ga, čekaj ga! Nema sad, nije pa nije zovaj. Nije probavljao, ja mi ga znam raci. Bravo, Amica! Bravo, Amica! Trebao je Mirko Šuk. Ovo je dobro, ne znam što je. Lepo pribacim. Pusti mu loptu, alo bi, ima loptu, alo bi. Kreni, Fićo! Hajde, bre! Krič je najjači igrač, zato jedan minut nema četiri žute. A sve zaposlači skut. Šut odate, tako da treba. Bravo, bravo, tako vrati. Svaka čast, svaka čast. Ma treba šutirati vreme, evo ma te. Bravo, Teofani. Hajde ljudi, hajde, hajde. Bravo.
Jeste, gotovo, nema drugo. Na korak, na korak. Za, što kaže, 20 cm. No vidi ga spira po pizdeo. Šef. Koga spira grzi? Pa pinča što se ne prestaje. Koga grzi sam se? Dok ne primi loptu nije ovdje, tim primi onda je ovdje. Ako je. Jebe bez veze da trpi. Ja, to se izmislili. A znam, ali to ti. Još je lako teže. Da, ko ima var sistem, pa... I desto, desto! Vuče, vuče, Mirko, vuče, samo pazi na ovu. Tako, tako. Vuče na stranu još. Bravo. A probaj! I ja se nameštam. Šta sad? Pa Miloše, šuti je jeboga, ti 16, ne možda baciš mu. Ne znam šta je uradio. Šuti bre Miloše sa 16 metara čoveče, kod da ne možda baciš. Teo si, kada si teo? Teo si tu uđeš u 16. Nisam držao mi pojete. Probi sam, probi sam, pravi opsajdu si Mirko. Dobro. I zemlja na zemlju. Znaš da je jedan, Mirko jedan od najkorisnijih igrača. Najkorisniji. Uvek se nađe, uvek se nađe. Uvek se nađe su. Koji je bilo? Ajde, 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 ne znam, ne znam, ne znam, ne znam. Vrati se Fiću iza njega, stali, stali samo, stali samo i lopta. Ti jebote, daj mu vrlo. Evo da žuriš me, mali. Ajde, tu ću te ostani, ej. Igraj bre! Daj sade, daj! Evo ti bre! Sad je već kasno! Vode Mirko, bravo Šalajko! A što ti levo Mirko i ti bre? Ne može na lev! Ne zaleci, ne zaleci! Evo! Evo! Dobro je Mirko radi. 3-0 za ekipu domaću. Ispoti Kostobra. Nije, 3-0. Ja sam rekao 5 će da bude, prešte vam je. Sudija! Ne čuvaj. Božurac!
E bre. Ništa ovaj. Božurec. Kutlača. Pa deo, ali i toliko je bila blizu da nije mogu. Tako daj tati. Desto, desto! Stani, stani Filipe! Prošlo, šta je svira? Ne bi rekao šta je. Izmenje. Koga menja ovaj? O, povredio se Đovo. Nije valjda. Ja ne biš da ramo. Đovo. Još kad penala je ramo. Ja tad je ga udario golman. Ne. Ko ulazi, sede? Svuđe trojka, Pintar je mali. A ovo je mali, dobar je on. Dobar je on. Dijete, 17-18 godina. Čega radi ovo je sad i ovo je sad Znači, kada se nije dva dobra igrača, ko znaje se loptom. Graju koji se više, ti sve se... Centar! A jesmo dalje kona plan. Da, idemo na tačno, što kažem, na tačno. 4-0. Koliko, 4? 4. A de, ljudi, mi je i razbijemo ko baš. Samo kad odemo u Božurnje, tu će biti opas. Ja. Ali ćemo ići komplet. Komplet. Ja, ako budu svi došli. Ma će da budu. Ima se namješti da budu. Gdje sad idemo? Sad. Ne znam da li idemo bre u opciju što kud idemo u pičku, ne mogu sjeti. Pa prošlo je, ja ne znam šta čeka. Je li poluvreme skoro bre, sudija? A zaboravio mi. Nije još. Nije još, a ne još stati. E, još 4 minuta. Dobar blok. A, ja. Dobri, pozadaj dječaci, bre, znaju, bre, igraju futbol. Ekstra igraju. Korner, korner. Stojin koji prvi ovde se izvuče 2-2, a promaši Đole penal. Ja jebote, bo. Bilo bi 3-2 za nas. A nije trebao da puca Đole, 2-2. A jebi ga. Nije trebao, jeste trebao. Dobar, dobar. Nema kunda doda, bre, sve pokriveno. Lepo i ovi igraju, treba reći. Dobro, lepo igraju, jebi ga, ali si ipak slabi. Ja. Ode. Jarko, što bi izdrži, šta bi stavio? Pa dao sada, piće taj, da ti jebi. Za tebe. Ja.
Šta je, korner? Valjda. A? Jes. Snake, drža se. Napred. Kraj prvog vremena. Šta onaj sa povremenom? U Brezovcu domaća ekipa vodi sa 4-0. Tako, ugasio nek solar. Počelo je drugo poluvreme u Brezovcu. Domaća ekipa Brezovca vodi protiv B2000 sa 4-0 u prvom poluvremenu. Sada ćemo vidjeti šta će biti u drugom. Idi napred, Milane. Idi po krilu još. Ej, jebi ga. Idi na krilo, Milane! Penal, jebi! Kako ti je? Sudija, šta je ovo bilo? Malo čini penal, bre, ljudi moji. Idi po krilu, Milane! Daleko idi. A daleko i slabše odbija. Pomeri desno. Ma kada je da je podigo. Lako, daki, lako. A kako je? Drži ga, niđo. Žene, gdje si što najdje, gdje si? Ej, prije pantalone, jebem, su. Teži, ja sam, nemoj tamo. Nemoj te uzine kamera. Kako si? Pa ne idite. Ne izidje lopta. Idi napred, Milane! Lepo sam rekao, ne mogu igram danas, ljudi bolje da ne igram, da još ih ima 10 koji napadu. Kupio niđa.
Vidi ovo jebo se boli. Daj dole. Ej, trebao si na centar, Milane. Gole. Posle povrede igrača sa brojem 5 u ekipi Bangladeša, ekipa... Ej, debre, kaži, daj gol! 5-2000 ostala je sa 9 igrača. Ma dobro se snalazi, jeste mali, ali dobro se snalazi. Koje mu godine? Preksutra tek uzimo 18. 7. maja. Znači 17. godine. Što? Ej, za lajko bem ti sunce, matoro. Pa, tvorimo. Ode, i udari u žicu, bem je djeto. Udari u žicu, dobro. Ja sam pogodio. Daki, nemoj da stvore da se kotrija dole, idemo, ej. Čuješ? Dođi, evo. Ne, sad kod dana. Skotrila je dole, skoliko vidi. Pičo, pičo, hajde, brale! Izađi, Filipe! Jedna ti navija za bunga. Da. Ede! Čim dade duho? Dade duho, a? Dade duho. Malo je palo, to kad je pokoje. Snijem. Da. Moli. Vidite 5-0. Ajde, vidjet ću. Jeste. Da ću vidjeti, ako budeš mi gore. Raširi Milane po krilu, Milane! Snima, da. I što kod znači? Pa znači, mreži da traži lotu kodnje. Are! Što baci pinča? Idi napred, Milane, po krilu! Borio je. Pa ti ne, čekala tu fest, već. Imaš tu jedi. Stavi u pjesmu. Ovo će rasti po stijelu, ovo. Alo, Enko dan ruči u mica, ovo, grobljavu. Aha. Stavi i ovo. Če ti niđa diga trošta. Ajde, Pa što je ne vrati ovam? Kom je to? Pa što je ne vrati? Jo, Messi pa da zna da vrati. Pa ne znam, nije, osmite.
Kuda je tamo? Kuda je tamo? Kamo je Ronaldo? E, Milane, treba si malo da je. Samo da je malo jače, kako to ovo drugo. Jeba ti, jeba ti. Visoko noga. I dobro u sredinu svi gledaju gore. Pa kaže, ne to sam sredinu, najbiše voli. Gdje su? Tamo gledamo. Pojave se, moće se tamo. Hoćemo pičo! Hoćemo pičo, ej! Što se predstavio? Da gledo dođe, gleda mu tako. Neće bolje da uvati, da mi dođe. Neće, ne bolje. Neće da... Ej, evo te, noga! A puca jeba je Bogu. Deći, ne vidiš dole. Žuni brdica dole da padnemo dole. Da padnemo. Pa ne možeš da ga dole igraju. Posta, da se završi tako. Šta je si radio? Ko tu gađe? Idi napred, Miki, još. Šta si imao? Redi boj! Prdelac. Nemo ne dve dole. Ne može dole utakmica, kako ideš dole? Ne znaš, daki. Ne može dole ješ kad igraju lop. Ne, ali da gole. Probaj! Ej, jebem ti moj. Ej, sunce ti jebem. Uva, ali će kišan pati. Čim neko prekrije, a velika vlada. Velika vlada. Radim s njim tako kriče, ne mogu ti. Mogu da dođi malo kaj. Pa šta je dosta? Da ti. Samo 30 minuta, 4-0 i to je to. Evo, meni tako bi bilo za Obuo to da ih, šta si ti obuo tvoje patike, a što? Oni se curu, se smije na patike. Dobro curu, što ga svi imaju, imaju cipele, a ja dobro curu. Samota. Što je mosto dobro? Ej, jebi ga! Ej, suce! Ovdje je preko... Ovdje je preko mreže. Opet to moje! A nema niko da donese lopte. Ma donos. Ima 10 lopti, ću. Ja. Na kraju pokupi sve i oto. Deda, kaži mi da nije da. Ne doli, doli, vidi koliko ni brdica, vidiš? Neću. Hoće niče. Dete. Hoće! A gledaj u tako se, gledaj u kakve lopte. Deći tata, vidiš tata. Slova, slova. Pa vidiš tatu dole. Slova. Da, oboje ču. Da. Slova. Pa sramota. Slova. Sramota.
Dobro su dede koji je nauka. Pa da. Da je on tako dobro, dobro curva. Ne ide. To ne ide, ne ide. Idi napred, Miki. Šta? Daj mu lotu, kume odmah. Gledamo, gledamo na televiziju to. E, aj sad, ej, ja. Dobro bilo, ali. Ej, nemoj, tako. Nemoj, ti dobro. Budi dobar, budi dobar, budi dobar. Ede gola. Ma kakva gola. Ne, ne. A mi to ne. Ne. Jok. Javite se. Ode u sredinu, ej. Ti baš ćeš. Idi napred, Miki! Ide, pa tike. Tako. Polako, ne padne to. Ej! Još mu dalo da kuđi! Ej, bro! Uđo! Ne policija! Ali detetu mora da kažemo ne zna! Što dije? Nemoj! Gledaj, što? Ja i ne treba da se mnogo. Ne mogu da me dođu. Ne, nećemo kartu. Biće on dobro, levo krivo, ovo je Ne smemo dole, pa sudija. Sedi ti tu, ja odo da pitam onog čiku. Sedi kod tebi. Daj mu sredinu. Pita čiku. Ne uzme. Evo. A mi žao.
Hodi. Hodi da se ga pita ti. Da nam da loptu. Znaš. Nida, ovdje da traži. Još cijela pet gola. Ovi baletari ne znam gdje igraju. Pita Čiku. Ovdje da pita Čiku, da. Ovdje da pita Čiku, da. Da vam da ovo. Što? Da igrate, da gdje igraš ovo. Što igraš? Ja ovdje kuću da uzmem još sve. Da, da. Jako malo. Imaš ti veliko, teška, znaš. Imaš ti futbal, da ti pođeš. Piješ ti dobro. Daj sad kroz sredinu, bre! Piješ ti. Dvojim sam u gora, on za tega. Šta će doći? Palo mu na pamet, da kažu. Reda! Nido! Ajde, Nido, ajde, gdje. Dobro, ne možeš bez njega, a malo prije se udario. Ha? Nećeš da ga gledaš. Nećeš. A onda će dode opet. Pitao sam onak, čiho je... Gdje Niđa, pazi ima ti sveš. Idi, idi ga uzio. Ne, rekao je da ne možemo dok oni ne završi. Kad oni završe, posto. Ako duzmo loptu ne može, sudija, viso sudiju. Da grbi, ne smo da zove policiju. Gdje smo da uzmo loptu. Kad oni igraju futbol. Ne sme. Vidi tatu, pita. Ma čini mi se da je onaj postdoktor. Pa ne može dati, kako da ima loptu njima? Gdje sme? Nemo bre, bije. I sve se poselili jebate, gledaj. Navalili sad. Navalili da da gol. Ne može da da gol. Idi spi! Gdje smo da uvati milinče na kapsa? Uvite na zatak. Idi napred, Miki! Ne smijem, gdje smijem gdje uopće. Ne smijem. Ne da ga
Kako? Samo leba ono da jede. A što si došao da gledaš utakmicu, a ne da gledaš? Izmodio, jel? Izgustirao si? Sa, vidi, ajde idi bre! E, gledaj, sad će dabiti. Evo gol, sad će. Ne izbori ni korner. Tišina bre. Da ti bre. Pošalj ga, ajde ga pošaljem kod mali. Ajde ti da pređeš na onu stranu tamo. Samo ti uđeš, sadješ. Iskaljao si se, jaoj. Samo ideš. Iskaljao se, igući te malo. Da ga pokupiš. Dođi, iskaljao si. Idi, vodi ga. Vodi ga, vodi ga. Vodi ga, izvodi ga. Dobro, minuto. Bravo, to je 14-ka moj unuk što izlomio ovi dvojica. Si vidio? Evo ga. Dojiti golman je. Korner. Znači je uhvatila neko. Ajde Miloše, skoči i zaključaj, to je gotovo. Gledajte ova trujica, Bož! Bjeli, idi na skok, Bjeli! Evo ga! Ije, Bjeli! Evo ga, Bjeli! Corner. Nema opća i kad igrač i njihov rad. To opća je nema. Gledaju i sad konkretno gledaju ko će da daje. Deo do ne žut. Pa će da još dvojice prikinu da Ajde, Trči brže.
Filipe, sajde si bio na mesto. Odla, bit će nas po rukom, neće uđe kod zadnje. Aviđa, vidi da mi mogu da igraju zale. To ti bilo upravo da. Neko kaže što je plaćao. Ja sam to preživio vremenu. Aj, to radi vas. Neko bi rekao radno sa ruče kad si ga zvao. Bola je ovaj ima. Jel? Bora. Ego. Ono odbi se lopta, ode u kore. A golman osta da leži sa mocima. Ubio ga. A penal. On krenuo na stranu. Dobro je. Jevo se Pinku dupe. Pinč. Pa što je ono poklopi? Pa što ono poklopi? Pa znaš da je on uvijek igrao beka, igrao pozadi. To je igrač koji je u odbrani. Da, onda igra naprijed, ali oni ga gurnuli sad. Idi napred, Miki! Ajde, brže malo prije! A idi, bro, pili. I odi ova. Joj, sve što ti već. Ljudi, ja ne razumijem u futbal. Ne znam što su oni ulaču, četiri, dađi gore. Nema gore jedna, ali nema nikoga. Pa primiš opet. Ona desna strana bolje igra. Bolje, bolje, pravo se. Bolje. Šut! A, uz korac. Sam! Penal prebi na obali čovjeka. Na obali Miloša! Treba da ih raje skoro. Tenor. Nije još. 33 minuta. Idi napred, Milane!
Je to da prođe, ali nije prošlo. Njihov. Kraj utakmice. U Brezovcu. Brezovac B2000 4-0.